Čekaj, nemoj sad da snimaš, molim te. Češ da nekako doći volšebno u etar. To ne ide, kamera ide. I se čuje. 1, 2, 1, 2. Ja trebam nešto da kažem i se čujem. Da se ne trgne. Može jače. Da se prepadne, pa da se mirno. Dobrodošla sam na naš kanal, mi smo Mačke iz Bačke. Jesam dobro rekla? Mi zvučilo pogrešno. Jesi, rekla. Ne, da sam nešto rekla ću. Mi smo Mačke iz Bačke, rekla. Dobro. Dobrodošli. Dobrodošla sam na moj... No, jevim te. To se peku palačinke. Ci. Ci. Enchilada, za one koji ne znaju, je i Mexican vina i dodati zvezdaci, Dobrodošla sam na naš kanal, mi smo Mačke iz Bačke, a ovo, što trebam da kažem, prema vafle, da? A danas? Dobrodošla sam na moj... Direktno ovako na dasci za peglanje. Bože. Šta je od jutros? Opet isple. I da stavimo sve u friru. I tako ćemo, iako ne možemo, možemo. Danas pravimo galaktobureko. Not true. Posle jednom 15. puta bit će dobro. Baka će da nam napravi... Sutlijaš. Zanimljivo. Znači, sa gorgonzolom. Zapravo nije sa gorgonzolom. Jednodnevnog druženja... Ne, šta smo trebali? Šta se treba kažem? Danas započinjamo, jao, bože. A šta je... Šta? Šta je? A dotle vas... Ostane... Ne. Šta sam htjela dalje da kažem? Šta sam rekla? Nisam rekla ili nisam rekla? Punite teleće grudi. Tako je. Ili iskoristite ovo punjenje iju. Helium. Koji je obavezan... koji... Morat ću početi na onaj... Da idiota sebi napravim i da pišem. Počet ćemo od pravljenja fila, to jest vanil krema poslastičarskog i ostavit ćemo ga prelazimo. Pa ovo je kao naslov s krompirom, samo bez krompira i umjesto krompira sira. Sve sam objasnila. Čuli ste naše lepo mišljenje o knedlu. Bacila sam te sad glavu. Dobrodošli u današnju epizodu. Uvek hoću da kažem epizodu. U današnjoj epizodi ćemo... Ne. Dobar dan i dobrodošli u današnji... Ne. Rezanci su se malo... Bože, rezanci. Pa rezanci, brate, šta se muči? Testenina. Idemo iz početka. Isprobajte ovaj recept, pošaljite mi slike ako probate i utiske. Napišite u komentarima. Hvala vam puno što ste me gledali. Hvala vam puno što ste me gledali. Hvala vam puno što ste me gledali. Pokušajte... Hvala vam puno... Hvala. Šaljite mi fotografije ako... isprobate or something. U original ide grčki sir kirotafte. Što se... Tačno smo sa... I so i bibe... O Bože. Sve se sta... Nisam. Ja ću sada da oljuštim ostatak ovih jabuka i onda se vidimo da Ja ću sada da oljuštim i ostatak ovih Vijalone nano. I šta je? Koji je vijalone nano. Piše da je otac te krempite Ištvan... Ček da pogledam. Mi sa mojom predivnom porodicom uz... Šta hoću da kažem? Šta piše? Prazničnih videa.
sam rekla prazničnih ili prazničih. Kačit ćemo kao i prošle godine jedan video dnevno, 7 dana. Kačit ćemo kao prošle godine jedan video dnevno i plećka je bila lepa, mekana. Tako da ćemo, a sad samo, ne, 2020. Ode mi nož, ti je nam. Čestivala se. Jo, čekaj. Tu nema var. Ovo smo štrikanje jeste, ali nije se ispeklo dole. Dati. Dobro. Danas vam želimo dobrodošlicu u svet... a Sinatra ovih iza. Asli su nam... Mama, ne rade kamere. Kamera radi, zvuk radi. Zvuk ide, kamera ide. Opet smo se naslonili. I potapa se u hladnu vodu. Rozbratna. Čekaj, radi. Mučka je sad. I sada ću dodati putera. Hoćete ponovio, hoću puter. Da, provri. Da još da uključimo u struju. Ovako, vidi kako sam prosula. Dobro je, skače, ko jarac. U ove naše kese oceću vrhić. Čekaj, majstore. Tako da, hajde da počnemo. Ovo se malo nije trebalo. Ovo se nije trebalo peći, ručka ovdje. Da. Ručka je malo slučajno stradala. Kad se rodio Isus Hristos. Vidi kako je zapet. Sve to ljubivi. Ovdje će biti dosta katka. 3, 4, 7. Dobro veče, čestitamo Bajanje veče. A još jednom čestitamo vama, nisam rekla vam. Ja gledaš ovdje? Ja sam gledala. Ja gledam tamo. Da. Ovdje. Ok, 3, 4, 7. Nemoj sad to gurati u kadar, Bože. Moje što sam ja. Možeš ovdje, ovo se ovako ne vidi. Ovo vam je švapska lepi. Sklonite u sve to. Čekajte, iscurićena. Iscurićena. Dobro, slikali smo, ajde. Ajme, uzmi manju, molim te. Pa da, u veliku to. Evo, gotovo je, deto. A sad da krenemo da peremo ovo sve. 3 mašine neće biti dosta. Kako mi se zalepio, znači, to ne sloj. I od dole i od gore. Pravi poluprofesionalni. I ja sam to... Curi. Šta da mu radim? Ništa, pokupi ga. Opa, zvuk. Aha, mora televizor, ja? Iako napraviš vade, tako. Opet Komšija u uši. koja misliš da je mala, dodaš još malo od gore tijesta. Majstore, stani malo. Ovo su sa začinima, sa solju i biberom, da, o Bože. Imaš puno da misliš, je? Nemam ništa. Pa zašto baš sad? Došli nazad. Kupte ruke sa stola, ja moje mećem na moju unuku. Ti na tvoju mamu. Moguće. Bukvalno sam kao, a tvoju usta da kaže. A danas ćemo da spremimo 3
evo sad ćemo, izgorat ćemo prvu rečenicu. Možda. Ovo je kockica u kojoj mora... Molim vas, ne znam da se vidjeli. Da. Molim vas. Dobro. Ne znam. Mama, imaš mikrofon uključen. Ja. Da. Ovo je možda Na zdravlje. Šta sam napravila? Malo sam ga linula, dobro. Znaš šta ne valja? Šta ne valja? Nisi mi trebalo su tako mnogo. Nema ti. Ulaše, paprikaše. Svoj recept, ovo je valjda drugačija konzistencija, nije tako lepo kao ovo. Važno, ako imate samo... A paštrnak uvijek bude isto tako brzo budu. Ajde, šta je Sve ovo što je ovako heklano i mora da se uši. Jako kratko, malo da se prohladi. Pa ne znam ni šta sam rekla. Mama je završila svoje, a ja pravim isto slično ko mamino, samo aromatizovano mleko. Znaš bolje od mene šta sam rekla, dođe ovdje sami priče. Gde ti je ta ruka? Tako. Opa, da, savršen. Znam. I sitna biber. Sad ovo je bubo, pomoć. Dobar dan. Držim ruke za leđe, ko u kazni. Pod hitlerskim režimom. Sklanjaju ruke. Ovo volim kad mi kažeš ti na odmoru. Hoću kako da ne. Čekaj. Recimo ovo komšije naše nešto rade. Počekali da bude. Ovaj ću žicu ozbiljniju. Ne treba mi. Teško je ko vrak. Foj. Šta misliš? Neću ni da mislim. Hoćete tacnu da isečete? Celi dalje nastav. Ne može ceo nastav, treba... Treba da jedem. Mogu li ja sad oprati ruke? Ne možeš, to se u ovoj kući ne radi. Ne volim. A to je mast. To je žila, to je mast, da, to će se istopiti. Da. To će samo biti sočnija šnicla. Sočni. Čuj ovo. To ti je onako kuvaš. Može biti da neko me sabotira. Ti je život moj. Be back inside when the time is right. Na drugom kraju mosta. Nemoj to da ostaviš. That's why their name. Just play stupid games. That's so delicious. This expensive, this is red bottoms, this is blood shoes. I wanna see her eyes, I'm don't fuck with you. This is my cleaning song, Shamona. Clean the flower, tee. Jesi mi dosta snimila? Ja mogu sad prstima da... Sada će to biti previše tiho. Neće. Ha. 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 Ništa ne pikuje. Ha.
ma je strašno. Jao, ljudi boži. Sam nikad bila bakinu, gadim se facu. Sad mi da. Sad jesam. Ovo smo malo bujavo napravili da ti ja ne snima. Sad ćemo onako... Dobro. Je pano. Probajte, uživajte i srećno. Ne. Nije srećno, nije dobro. Šta da kažem? Lepo je, meni sviđa srećno. Sad blooper. Dobar dan i dobrodošli. Danas, u koju kameru gledam? Pa da kažeš. Pa to je kao, koliko tome to je naš posljednji. Ovo je naš posljednji izvinite. Prvo, može posljednji. Dobar dan i dobrodošli. Danas pravi... Ne, ti si pročinjala. Da, ali možemo i početi odatle. Dobar dan i dobrodošli. Danas pravimo... Uj, čekaj. Znaš ti, ja sam Mama Buba, ja sam Tijana. Danas pravimo zimnicu. Važi. Ajmo ponovo. Dobar dan i dobrodošli. Ja sam Mama Buba. Ja sam Tijana. A danas pravimo... Ko će reći? Ti mi ja. Pa onda i dole treba reci. A mislio sam da si ti kliknuo, zato sam ja kliknuo. Nema veze. Sad sve ide. Što je lako izgledalo. Kad je baka radio. Treba da uradimo 3 generacije, sad ja je probam. Da znaš, jo Bože. Da imam puno iskustva, malo iskustva i ne, bez iskustva. Sad će to tebi ispričati, ali da ne snimaš. Ili da me ne snimi mene. Mogu ja i ruke dok ti radiš da snimam, a ti da pričaš. Pa to i treba ruke, a ne. Mato. Bab. Držiš? Pobegulja. Ne, kreću se na tebe nego na Belanca. Pa dođi, ja ne snimam, te obećavam, ajde. Aj mi... Nisi Nemoj da lupaš, gluposti prelepa. Aj mi donesi. Davno sam ja čula kad sam bila... Znaš kad je to bilo? Ja sam to čula, ne čuje... Ne, samo ti priča. Može. Bi me obrve, stidit ću se. Nećeš se stiditi, može. Nije mi. Ili stojiš dobro ili gledaš dobro? Tamo gledaš. Tijana, ili ti vidiš? Vidim. Jelena, ti? Ne. Odlično, gledajte, treba vam se udati. Wow. Nema tu wow, nego a. Da sam kako da se vidimo i mi ovo. Ti upadni tako u tetu. Aj ti bliže. Ne, ti tamo u ovu rupu. Pa neću ja u rupu. Ti u rupu, ja sam sa strane. Aj ti sine u rupu. Ajde. Bako namesti lepo. Neće nas tetka gaži da kaže učiniju treba. Pa li treba učinija? Pa treba, pa prikaš. A, joj, pa što ne kažeš? Da ne idemo u loncu. Čekaj da Tijana kaže važe. Tijana ono. Ožda... Fino što sam tu stavila u palju. Jeste. Majoneza. Evo sakrijem da se ne reklamira, tako? Tijana stavila u prvi plan onu neku malu malinu, sirotu, slađa će me ubiti. Jesmo završili? Ne, čekaj da pokušam ja da podignem. Majko ti, tvoj. Uključeno. Mamo dobro vidimo, Jelku vidimo, činiju vidimo, medu vidimo. To ne znam, ona si ne. Tako da ovo nebitno ne radi. Dobro. Švaš sad da ga gledaš? Počinjem. Počinjemo. Ja mogu da ćeš da te viču. Sam ti viči, bako, ja vičem, evo me. Bako! Evo me, sine. Ajde. Stižem. Tu sam. Bože, ovako. Jao, predivan. Vidi baka. Mačke. Vidi Buba medla tako ruke, vidi ja. Molim te. Ajde, ja ću drugčije. Vidi ovako odjednom spustava. Da. Sad ću ja. Mi smo mačke iz vačke. Ovo sam htjela da ti skinem ovo. Ja uvijek u istoj kecilji, ova mi je najlepša. Najbolje mi stoji. Švabica. Švabica. A frizura? Čekaj. Hajde. Spremno? Mačke. Tako.
Čekaj. Kosu da joj namestim, da mi se vide ove lijepe oči. Bože, ima lijepe oči. Draga. Još ti imaš lijepu kecelju. Hvala, Flavija. Oprana, uštirkana, upeglana. Vidi kako lijepo stoji, koji ima lijep struk, ja. Vid moj struk. Savršeno. Odlična ti kosa. Dobro, kad imam tog laka, bit će koji put u oku malo brašnosti na trepavici. Kosa kakva mi je, nisam se očešljala pijana. Šta si sad kosa? Sve 6 puta. Sam raščupana. Ili mi se raspala kosa? Puder. Idi da vidiš kosu. Evo. Vidimo se. Jo, čekaj. Čekam. Čekaj. Kako sam prskala kosu, tako sam isprskala i naočare. Bože, koliko smo ovdje. A ja sijam, evo, hvala. Ti sijaš, ljubav. Sija Jadranka. Ajde sad, svaka čast, majstore. Svaka čast i tebi, majstore. Hvala, ja sam igrala sudoku. Puno zdravlja još jednom u ovoj godini i vidimo se ponovo sutra. Prijetno. A nismo probali. Moramo i jesti. Moramo. Jel ugaš? Jes. Da ja jedem. Ajde. Kako će ove graciozno da jedem? Kidaj se. Je to. Ćete doneti one druge da seckaš. Nećemo jesti vruće testo. Sad, ovako van kamera da ti ispričavaš. Idući put neću gubiti. Vidite da probate, da se iznenađujete van kamere. Ovo, kako su dobri, je trebalo da bude na sinu. Biće ponovo. Tortilje i s noža. Trkože. Dijana, šta je ovo? Porez. Ne, stavimo sladoled. Vrelo, sad izašlo iz rerne. Jel vrelo? Ali si morala da probaš. Ali slatko. Jesi to isključila? Jesam. Ja jedem ovo. Jedi ti. Gas kamera. Stvarno je lepo. Dijana, pa ne možeš baš sad sve kraj. Ti si sve sad snimila. Moraš li ne baš sve. Evo da imam različito, ja to onda umontiram. Neće to sad ići 45 minuta svega. Tako da ti kažem nešto. Ono što sam ja pričala, to izbriši. Ne mogu da ga izbrišem, sad je gotovo. Dijana rekla da si buvođija, ja nisam. Nenoj, na nju skači. Ne. Što bi ja ljubila, jo. Staje. Sad bi voljeli Miku i Bubu na ovaj... Hoću da ruckam. Hoću da jedem. Jao, hleb je tako sladak. Ne obraćam pažnju na njoj, sad je tu razočarana. Ne mi boje, misli da će ti možda nešto malo ispasti. Ali ja pazim da mi ne ispadne baš zbog nje. Zdravo budi. Đole. Ajde. Bravo. Čekaj, ajde, sedi tu. Tako. Oba. Bravo, ljubavi moja. Ne, Đole. Ajde. Oj. Iznenađujuće. Ajde. Jel radi? Radi, možete ja to između njih. Mislim da nema šanse da to uspemo. Pa sad nam je Buffy podivljo. Povrće, da vidimo šta kažemo.
Iskaču dole, molim te. Ja, buci, muko moj. Pa zedi, dužo. Imate nešto kažete mene? Dobro. Ja mrzim brokoli. A ti? Odi, buci. Imaš brokoli u ocima. Gleda. Ali već vidim kako... Bravo! Joj! Bravo, pile moje. Čekaj, moraš da sedneš. Jel' tako? Mi smo jako fini. Da, mi smo najfiniji. Izvini, imaš kamelje. Ćao. Jo, buci moje, sam si se... Sam si u cveću, da, Mica jedna. Sve imamo. Oni pletu vence, da. Ja, čuo. Si ga ulovio, Jaks? Si ulovio taj autobus što te nervira? A Bucivo je tamo, ne znam šta reći. Bucivo je. Jede nešto. Ako je našao nešto, onda kažem to. Pa to je sigurno, da. Dva sam smo ono drugo posle tamo. Jesi ga ulovio, Bibo? Ima hrane još gore, obećavam. Ajde, čuču, ajde, pipi. Ajde, Bibo, bravo. Da bi se šrgrepu koji baš ne voliš, nije baš neki dan. Jo, Bože, kako se sladak. Show's over, folks. Če da ti dodam ljubav nešto? Nice. you.